ja sam Luka Games. Danas igramo prvu epizodu Minecraft u pustinji, kad preživljamo u pustinji. Ja sam se, da li vi verujete u ovo ili ne, da sam se ja spavnovao, mislim da je mislim da je kod ovo drvo. Ovdje sam se ovako spavnovao. Znači, odmah mi je dalo to drvo. Sad ću da ga pokupim, ovo će mi biti za crafting table. Ovo ćemo da pokupimo za neki sticks ili za mač da napravimo. I kramp će nam trebati, mi idemo isto i da tražimo pustinju, a mislim da i hoćemo, jeste, naći ćemo selo. Evo samo da sada da napravimo crafting table. Mislim da imamo dovoljno i sad ovo da pretvorimo u daske. Sad imamo dovoljno za preživljenje, zapravo čak ko je to rekao, nemamo. Samo da stavimo ovo ovdje da mi ne smeta. Čekaj, ko je to rekao, nemamo dovoljno za preživljavanje. Nemamo hranu, da. Ali kako možemo nabaviti? Mi idemo u potrazi za selo, a u selu imaju, ček šta ima, krompiri, odmah sam gladan, odmah. Ček, ovo nije pustinja. Mislim da je na ovamo pustinja. Valjda. Možda ćemo tamo naći neko selo gdje ćemo da uzmemo krompiri, repu. Šta još ima u selo, to ćemo da nađemo. Samo ovo selo neće biti normalno nego pustinjsko selo. Imam neki osjećaj da je tamo pustinja. Ništa, onda idemo ovamo. Imam neki osjećaj da je tamo pustinja. Vidite, ovo sve suša. Tamo je pustinja. Konačno nešto zjelo. Dobit ću od nje piletinu. Rekao sam, ali ne smije to da se jede. To nije skuvano. A ako jedete ovo skuvano, dobit ćete kao neki otrov, kada vas veštica onako ubije. Sjemenke mi ne trebaju, sjemenke. Ajde. Neće više da mi baguje MC, to je Minecraft, što je dobra vest. To je najbolja vest na svetu. Znači, obradila sam se kad sam to čuo. Evo sad ću vam demonstrirati šta se desi kad pojedemo. Ništa! Oh my god, ja ne mogu da verujem. Pa na 1.8 verziji možete da se otrujete tako. Imate otrovani srcići, troše vam se i glad će da vam bude kao kad jedete zombijeva trulo meso. Tako će da vam bude original. Imaćete glad tu. Ne tamo, da, tamo. Dobro, ovo je dobra vest. Dobra vest je to što neće da mi baguje i laga kad snimam Minecraft, pošto vi uvijek tražite Minecraft preživljavanje, snimaj Minecraft preživljavanje, molim te snimaj Minecraft preživljavanje, pa čime moliti toliko hoćete, ja ću to da vam ispunim, nešto uradit ću sve šta vi hoćete, ama baš sve, a pošto sad ne mogu, naprimjer sad je zima pa u leto ćemo to, naprimjer u leto, da. Idemo da nađemo još nešto za jelo, za poneti. Gledaj kako beži. Koliko je pametna koka. Ne. Ali ja nisam pametan, mogu sam barem da se čuvam. Gde sad ima nešto za jest? Da, imam osjećaj da je ovamo neka pustinja. Sad ćeš umret kokoš. Gledaj kako pada. A gde sad? Tu. Ajde da napravim na crafting bench malo stika. Sad idemo da ubimo kokoš. A i moramo ovo da sklonimo ovdje. Mi ćemo ga zaponeti.
Ne. Rukom ću da govorim. Lupo izgleda kao da mi je ruka tulicna. Kao štapić. Kukuš, imam nešto za tebe. Ej, imam nešto za tebe. Šta? Gdje si bre? Šta? Evo ovo. Hoću da vidiš? Hoću. Ovo. Ha, smrt. Jedno što po tebe da te nosi kod nju. Vaćabu, ha. Gledaj ti ovo. Pa ja udarim je jednom i ono umre. Što je dobro jest. Vidite li vi negdje nešto zjest? Šta je ovo? Nije to kokoš. Nema nigdje. Šta je ovo? I to nije ništa. Imam se da su tamo neke krave. Hajde idemo tamo. Ovdje je kokoš, a? Jeste. To je kokoš. Umri. Hoćeš da umreš? Neću. Hoćeš? Neću. Dobro, onda nećeš, ne možeš. Nisi ni umrla. Smrt je došla. Prasci! Juriš! Umri! Prasci! Vas sam čekao da vas ubijem. Umri! Neću. Ja. Idemo sada ubijemo sve prasce što postoje ovdje u Minecraftu. Šalim se bre, sve što su u ovu okolinu. Odako nema ni na pijaca. Ima više na pijaca, pa zato. I neka ovdje je umrla, pa je tu negdje ostalo meso, jel da? Ne, nije. Pa ne. Ovamo imamo još prasci. Čekaj, šta? Juriš! Umri bre! Neću, hoćeš. Vidiš da hoćeš. Rekao si da nećeš, pa hoćeš. Zašto mi nisi slušala? Minecraft preživljavanje! Ček. Pa preživljavanje je, zašto vi nećete da preživite? Jeste preživjeli. Preživjeli ste! Zato ćete i da umrete, preživjeli ste. Čekaj, ne, niste preživjeli. Evo vam cvećke. Da vas u grob ste posadili da vam stavim cveće. A nekako mi je pre bilo žao da tučem životinje kad sam u početku igrao Minecraft. Rekao sam da tamo imaju krave. Rekao sam. I još prasci. Znači nećemo da imamo nekakvih problema za hranu. Čak dobio sam kožu, super. Mogu sad da napravim neko delo. Mislim ne sad, nego mogu bih. Kad tako skupim. Da ručamo, a isto kad ovo ispečemo dobit ćemo nekakav biftek. Valjda ćemo dobiti biftek. Ne, od krave mislim da se dobija biftek. Da, od krave je biftek, a od ove ćemo da dobijemo ono belo. I od njega vredi imati. Šta sad? A gdje su ostale? Izvinite, pošto malo ovako secka. Ne baš toliko, ali nije to za mene mnogo. Hop. Ništa, ljudi, idemo na planinu. Čekaj. Ljudi, ovo neće biti preživljavanje pustinja. Izvinite zbog toga. Neki drugi put će biti to. Izvinite. Ali nema veze. Ajde, Marko Kof nije izbacio onu epizodu 12. Kada je pošao, kad Darud treba za malo da umre i kada je trebao da ide na planinu namo gdje je bilo svetlo. To je sve namještaljka što Marko Kof radi. I samo da znate ljudi, ovdje nema ovce, tako da završit ćemo epizodu kad padne mrak. Pa jeste pao mrak, ali kad dobijem još ovog prasca. I još jedno. Ok, sad se igra zablokirala. Dobio sam HP, 3 HP imam. Da imam. Ti ćeš umret. Daj mi to bre! Ljudi, ja moram da namestim na